sam došla večeras kao gost. Došla sam da... Eto, da se zabavim malo s prijateljima, muzičarima, kolegama koji sviraju i zabavljaju nas večeras. Pozdravljam vas sve u ime grupe Magazin koja, nažalost, nije prisutna, odmara se kao i ja. Ja ne znam... Nisam namjerala pjevati večeras, ne znam da li vi to uopšte i želite, jel? Bili ste mi